Mlađan Šilobad, posle pobede protiv Ritasa i posle malo top 16 fazu, da li ste zadovoljni ovim rezultatom Partizana do sada? Naravno da jesmo. Pre početka takmičenja, da kažem, da mi je neko ponudio da budemo na 6-2 sada, 6 pobjeda i 2 poraza. Naravno bi to prihvatili. Ekipa Ritasa uvek nezgodna, teška utakmica, ali na kraju smo uspeli da dobijemo i da se već sad plasiramo za narednu fazu. Atmosferu u areni ove sezone? Pa dobro, arena je stvarno veliki zaloga i broj gledalaca bi trebao da bude po meni malo i veći, ali sasvim zadovoljavajući, ja mislim nekih 7-8 hiljada ljudi u sali. Prijatna atmosfera, kulturna, lep sportski događaj.